Dobar dan, dragi prijatelji. Evo nas na Soko Salašu, kraj Beograda. Ali ono što je simbolično jeste da smo nekih 100 metara samo udaljeni smo 100 metara od Naučnog instituta za stočarstvo. Naučni institut za stočarstvo je zapostavljena institucija. Ona zaista ne vrši svrhu onu koju bi trebala u jednoj, da kažem, zemlji koja je prioritet poljoprivreda da bude zaista na mnogo, mnogo višem nivou sam taj institut i da mnogo, mnogo više radi za poljoprivredu i za poljoprivredna gazdinstva. Ovde smo, kao što vidite, na jednoj njivi, tu je posađen kukuruz, ali ono što je bitno i što sam hteo da naglasim u ovom trenutku jeste da, kao što vidite, ovde je put, sa sticam okolnosti, zato što taj put vodi do Naučnog instituta za stočarstvo i taj put je za mene jako simboličan, jer sa leve i desne strane su njive i zapravo u Evropskoj uniji, u zemljama Evropske unije su upravo takva prilazišta na njivama. Dakle, kada padnu te kiše, kada se okiša, kad počne blato, onda zaista ljudi, poljoprivrednici, nemaju problema, kao i vozači, naravno, koji koriste saobraćaj, nemaju problem sa blatom i ne rizikuju svoje živote. Dakle, naši putevi, da kažem, atarski putevi pored njiva su u užasnom stanju i to je ono što, naravno, u narednom periodu bi trebalo i moralo da se reši. Prilazimo trenucima kada će se evo i kukuruz vršiti. Evo kako sad izgleda to naše žuto zlato. Ono je, dakle, kao što se vidi, nalilo. Već se osjeća da je još malo vlaga na izmaku, da će moći da se vrši kukuruz. Čuli ste ovih dana izjavu, dragi prijatelji, ministra Nedimovića, koji tvrdi da će na osnovu kukuruza i vršibe kukuruza biti zarada od 1 milijardu evra. E, to je ono što najviše boli u celoj priči. Dakle, 1 milijardu evra. A gde su ti evri? Gde se to reflektuje u poljoprivredi? Gde se reflektuje u stočarstvu, ratarstvu, voćarstvu? Ako dobijaju tolike pare, a ne sumnjam da ih dobijaju, a gde ih zapravo usmeravaju? Da li ih usmeravaju u lične budžete oni koji su na vlasti ili bliski, oni koji su bliski ovoj vlasti, a da poljoprivrednici, naravno, toga nemaju ama baš ništa. Isto tako se ministar poljoprivrede hvalio kako je žito rodilo, što je apsolutna laž. Žito nije rodilo, kako je on to naveo, kao nikad do sada. Žito je bilo osrednje, jer smo kasnili sa setvom. To smo rekli još u vreme pandemije, da je to bilo užasni problema oko cele te priče, oko pripreme i čuvanje žita, jer paori nisu mogli da idu na njivama. Dakle, kukuruz jeste ove godine rodio, to je istina. Kukuruz bi trebalo da se dobro završi ta priča, ali će ostati prazni budžaci za paore. Neće paor imati mnogo od toga će imati država. Dakle, zapravo oni koji čine ovu vlast. Pričali smo o tome koliko je govedarstvo oštećeno u ovoj zemlji. Govorili smo o tome da su neophodne privremene ili, ako hoćete, hitne mere za spas govedarstva. Pričali smo o tome 6 i poslednjih 3 meseca bukvalno u svakom live-u to pominjali. Oni nisu ništa hteli od toga da urade, da bi na kraju, evo, pred desetak dana doneli hitne mere, usvojili hitne mere, upravo sve ono što smo mi iz Stranke slobode i pravde govorili, ali to je sada kasno. Kasno je, jer ljudi su prodali ta svoja goveda po veoma niskoj ceni, po čak 1,50 € i ne pada im na pamet više da rizikuju, da kupuju tela, da ponovo ulaze u tu priču oko govedarstva, da gaje bikove, da ih prodaju. Jako mnogo je ljudi odustalo i onda se pitamo, a gde sad idu te pare, tih 1 milion evra, gde odlazi? Jasno je da su sada nešto ad hoc osnovana neka nova poljoprivredna gazdinstva čiji su vlasnici
razni tajkuni koji su bliski Srpskoj naprednoj stranci i oni su sad kupili telad. I ja sad dolazim stvarno do zaključka da je zapravo to bio i cilj. Da se uništi stočarstvo, posebno stočarstvo u maloj poljoprivredi, tačnije kod malih poljoprivrednika, da bi onda određeni ljudi napunili razne velike toreve i na taj način zapravo sebi napravili put da zarade ogromne pare. Sve ono što nisu mogli mali poljoprivrednici, to sad oni rade. Očigledno je to sistem i očigledno ministar poljoprivrede i tamo ministarstvo poljoprivrede upravo rade na tome. Ovdje opet vidimo situaciju vrlo, vrlo nejasnu i po pitanju svinja. Svinje, kao što znate, u prvoj klasi, to su oni svinji od 100 do 120 kg, cena je pala čak ispod 140 dinara, otkupna cena, a prasici i otkupna cena su čak ispod 200 dinara, do 200 dinara. Što govori da ponovo neko pokušava i u tom dijelu stočarstva da uništi tu priču. Očigledno će se ponovo pojaviti kad unište male poljoprivrednike, male stočare, pojavit će se vjerojatno neki veliki stočari koji će imati opet zakasnele subvencije i onda će se oni bogatiti, a dodatno će naravno stočari i drugi poljoprivrednici sve više siromašiti do te, da kažem, granice da će dići ruke od toga svega, jer ih ova vlast očigledno usmerava da se okanu njiva, da se okanu sela, nego da idu u fabrike, da motaju kablove i da rade za 35.000 dinara i da je to očigledno jedini cilj ove vlasti. Ono što je vrlo važno isto da kažemo, da i dalje kanali su potpuno nefunkcionalni. Govorili smo to isto pre nekoliko, da kažemo, ovih uživo emisija. Oni su nešto počeli, kako bi oni rekli da nešto rade, i onda su stali i još i gore napravili. Sad je pola kanala valja, pola ne valja, tako da su negdje močvarni, negdje suvi, zarasli, u nekima su otpad, razno kabasto i otpad se u njih stavlja. Tako da je to zaista neverovatno i neprihvatljivo da Srbija ima takav problem sa jednom nemarnom vlašću, sa nemarnim ministrom koji pojma nema o poljoprivredi, koji očigledno se bavi poljoprivredom samo onim trenucima kada se mi nalazimo ispred Ministarstva poljoprivrede, držimo konferencije ili eventualno kad ovako držimo lajvove. Ja sam siguran da je on jedan od ljudi koji najviše prate ove lajvove koji se tiču poljoprivrede, ali bar da nešto čovjek prihvati, nauči, da bar nešto uradi po tom pitanju, ne on to sve to gleda kako bi našao bilo šta da bi mogao da iskomentariše, i uvek su ti komentari u pravcu lažnih napada, nameštenih priča koje zaista poljoprivrednici i vide da je to potpuno suludo. Ulazimo u period kad ćemo i soju vršiti. Ljudi, nemamo cenu tih proizvoda. Mi nemamo cenu koliko ovaj će kukuruz da, koja će biti cena ovog kukuruza. Mi nemamo cenu koja će biti otkupna cena soje. I zaista je nevjerovatno. A on već sad priča o milijardi kako će da zaradi. Ovo zaista nema ni u Disney almanahima, nije bilo ovako nešto. Ovo je postala zemlja zaista cirkusa. Ne znam kako ih nije sramota da ovako bestidno, na ovakav jedan način uništavaju srpsku poljoprivredu, sela. Kažemo im, ugasili ste 200 sela, ljudi, sklonite se. Ne znate da radite taj posao, očigledno ste potpuno nestručni ili čak možda radite sa namjerom da uništavate ta sela kao što uništavate poljoprivredu. I onda zaista, evo pogledajte sad, recimo, imamo razne prirodne neka bogatstva koje oni samo uništavaju. Evo ovdje imamo ovaj drvored fantastičan koji postoji ovdje 50 i više godina. Vjerovatno kad budemo nekad radili za nekoliko mjeseci neki novi live, oni će samo nestati, to drvo će biti posjećeno. Oni samo uništavaju. Oni ljudi ne znaju ništa da sačuvaju, ne znaju ništa da sagrade, da to nešto valja, da je to nešto što će koristiti.
ništa od toga. Oni jednostavno su, ili kažem, rade to sa namerom što će Srbiju jako, jako koštati za budućnost. I ukoliko ovo bude potrajalo neko, da kažem, izvesno vreme, bojim se da će takve nesagledive posledice to biti za poljoprivredu, da nećemo moći izaći iz svega onoga što oni što su upropastili. Imamo i priču, sad evo još malo, treba pripremati zemlju za žito, za tritikal, za ječam. Mi potpuno nespremno opet ulazimo u celu tu priču i dalje nemamo nikako gorivo koje je regresivno, koje je, da kažem, subvencionisano. Nivo subvencija je katastrofalan, dok druge evropske zemlje se bore da što više novčanih sredstava upute prema poljoprivredi, da bi poljoprivredi zaista ostala čvrsta. Ovde se ništa ne dešava u tom pogledu, ovde sve propada, sve je gora situacija, a oni samo pričaju milijardama i da čovjek prosto, ja zaista ne mogu da verujem da postoji takva situacija u ovoj zemlji i da oni ovaj svakog dana to tako iznose, kao da ne vide realnost, kao da ne žive u ovoj zemlji. Ja imam utisak kao da živimo u Švajcarskoj kad slušamo njih na televiziji. Ljudi, mi živimo u Srbiji, nama su atari potpuno uništeni, nemamo cenu unapred, cenu stoke, nemamo garantovanu cenu te stoke, nemamo garantovanu cenu ovih žitarica, nemamo ništa garantovano. Jedino što je garantovano u ovoj zemlji zapravo jeste da ćemo biti uništeni. Da će sve ono što Pao radi na njivama, ono što Pao proizvodi, da će biti opljačkani, kao ljudi ovi sa krompirom koji su radili, prošli su kao bosi po trnju, ništa zaradili nisu. Dakle, koga god čujem i šta god da čujemo kada pričamo o poljoprivredi, niko nema pozitivnu jednu stvar da kaže. Jedino se oni uhvatili za malinare i kad god kažeš nešto ministru poljoprivrede, on odmah kaže, a malinari su zadovoljni. Pa nije poljoprivreda samo malinari. Slažem se ja da je to veoma važna grana poljoprivrede, ali čovječe, šta ćemo sa svim drugim stvarima? Šta ćemo sad kad budemo predavali sve ovu žitaricu? Pa kada ne budemo plaćeni na način, kada Pao ne bude plaćen na način kako treba da bude plaćen za ovo žuto, zlato, kako će se ta zemlja pripremiti, kako će se ta zemlja obraditi, nastaviti da se bavimo ovim poslom, to niko ne zna i nema niko odgovor. Potpuna je, ljudi, neizvesnost u poljoprivredi. Zaista teško je danas ubediti mladog čoveka da krene da se bavi poljoprivredom. Kako da ga ubediš kada znaš unapred da ideš u propast? Da kada radiš, na primjer, žito, to smo već rekli, jedina korist od žita je ova slama. Jedini proizvod koji ima koristi Pao je ova slama. To je, ljudi, neverovatno. Pretpostavljam da će i ova jedina korist koju će Pao imati od kukuruza je ova komiška. Pa će moći s njom da loži vatru, pa da ispeče nešto sebi u reni i tako dalje. To je jedina korist koju ima Paor, a oni uzimaju ovo žuto zlato i te pare koje se dobijaju od toga, oni to dele između sebe, ulažu neke stadione, predlažu da ulažu neke stadione u neko najsavremenije oružje, da betoniraju trgove, da uništavaju drveća. Pa ljudi, oni hoće da ulažu očigledno neke leteće automobile, hoće da vrše razne neke transmisije, mislim, teleportacije, čak smo videli njihove spotove da se oni teleportišu, mislim, to su neverovatne stvari. I oni zamajavaju ovaj narod, mi gubimo dragoceno vreme, umjesto da proizvodimo ovaj kukuruz mnogo više, pa da hranimo bukvalno pola Evrope sa žitom, kukuruzom, da izvozimo tu stoku, da imamo to voće, da izvozimo, da budemo bukvalno najveći proizvođači ovde, da kažem, u zemljama okruženja. Oni nama pričaju o bajke neke koje ne može da slušaju, ne prihvataju ni deca od 5 godina. I to je ono što je neprihvatljivo u ovoj celoj situaciji. Ovih dana ćemo otvoriti još jednu vrlo važnu aferu, šta se dešava
u Srbiji po pitanju šuma, to ćemo govoriti vrlo precizno o tome, izneti tačne podatke. Govorit ćemo također na jednoj o sledećoj, tačnije sledećoj konferenciji za medije. Govorit ćemo također o velikom problemu u poljoprivredi, izneti to tačno kako stvari stoje. Ali, eto, oni su spremni na sve, oni su spremni da odgovore daju preko Sime Spasića, Sime, kako ga zovu, Sima Vučićev megafon, preko Miše Vacića i njegove ekstremne desnice. Ti odgovori su spremni, ja znam, ali to neće, naravno, poremetiti naše planove, našu istrajnost u borbi za slobodnu, za evropsku, pravednu Srbiju. Neće nam poremetiti planove da poljoprivredu podignemo, da bude stabilna, jaka, da se mladi ljudi uključuju u poljoprivredu, da bude puno ljudi koji će se zaposliti u samoj poljoprivredi, da će to biti ozbiljan izvor prihoda za mnoge porodice, domaćinstva. I to je ono što bi želeli, a to je da vratimo sjaj poljoprivredi ovoj zemlji, jer jaka poljoprivreda, jak power, jeste stabilna, znači stabilna država na stabilnim nogama. To su ti temelji koji su neuništivi i na tim temeljima mora da se radi. Jasno je da oni samo rade na rušenju tih temelja, ali naravno ne treba da gubimo vreme na to šta oni rade. Mi ćemo govoriti o tome šta su najvažnije i hitne mere, a to je svakako oporavak poljoprivrede. Ozbiljan novac će se setiti na to. Prva stvar što ćemo uraditi jeste svakako kada oni odu sa vlasti, sigurno da ćemo same kanale odmah staviti u funkciju, da ćemo raditi na protivgradnoj zaštiti, da ćemo raditi na udruživanju, na zadrugama, da ćemo organizovati takvu priču da ljudima bude garantovana cena unapred i stoke i ovih svih poljoprivrednih proizvoda, da ćemo zaista poljoprivrednike stabilizovati, da žive u jednoj, da ne žive nikako u neizvestnosti, nego u jednoj stabilnoj atmosferi gde će moći da proizvode, budu srećni za to. Radit ćemo naravno na tome da se radi na proizvodnji koja, kažem, za budućnost, koja će značiti proizvodnju svih onih proizvoda koji se rade bio proizvodi. O tome mora da se vodi računa da bismo mogli biti jedan od glavnih izvoznika tih takvih proizvoda. Znači, voće koje se radi sa organskim đubrivom, takođe sve ove, da kažem, žitarice, sve to može se radi organskom proizvodnjom i onda dobijate kvalitet, dobijate garanciju da ova zemlja ima nešto što malo koja zemlja ima. E tu treba ova zemlja da uloži ozbiljna sredstva, i tehnička, i novčana, ali naravno ono što je jako važno, da stoji iza paora, da stoji iza te priče postojano, kako bi to sve bilo na nivou kao druge evropske zemlje. Nemamo razloga da mislimo da trebamo manje od njih, da ne možemo kao oni. Kada je poljoprivreda u pitanju, sigurno možemo. Zaista je Bog nije štedeo na Srbiji, dao je Srbiji ogromno zemljište poljoprivredno koje možemo sve da proizvodimo. I to mora zaista da vodimo računa u budućnosti, da nikad ne ponovimo greške koje su oni evo napravili. Ja ne bih više dodatno ništa rekao, ostavit ćemo to za neku drugu konferenciju, drugi live. Još jedan put simbolično i sa Soko Salaša, ispred, evo, 100 metara od nas je naučni institut za stočarstvo koje služi ne znam čemu, ali evo, tu smo simbolično da i njima damo na neki način podršku i naravno odavde podrška svim paorima širom Srbije. Uključite se, zovite, pošaljite pitanja, da vidimo jel imamo neka pitanja, evo sad mi javljaju. Evo, kaže, cena goriva, pa to je ono što smo rekli, nemamo subvencionisano gorivo, to ne funkcioniše u ovoj zemlji na način kako to treba da funkcioniše i to je ono što će sigurno biti, čim ova vlast ode, jedna od prvih stvari i subvencionisano gorivo za poljoprivredu.
To će biti ono što će zaista biti prioritet. Imamo takođe, kaže ministar Nedimović lupeta koje šta. Jasno je da čovek ne zna šta priča, čovek je pravnik po struci, tako nam je u zemlji Srbiji, kada nam je ministar vojni, čovek koji nije služio nikad vojsku, ministar poljoprivrede koji nema ni u saksiji zemlje, šta drugo da vam kažem. Ima tu još vidim mnogo pitanja, ali evo, da ovu emisiju privodimo kraju. Ljudi, pišite, javljajte se, doćemo u svako selo, govorite nam gde je najveći problem. Tu smo, hajdemo zajedno da obnovimo poljoprivredu u ovoj zemlji, da pomognemo ovoj zemlji, jer ako tu priliku i šansu propustimo, bojim se da u budućnosti to nećemo moći ispraviti. Hvala vam puno svima.